Kada deca stanu na scenu, ona igraju srcem i iskreno i uvek je zadovoljstvo raditi sa njima, izjavila je nakon godišnjeg koncerta dečjih grupa Skuda Janko Čmelik iz Stare Pazove sa gostima, Ružena Červenski, koreografkinja. Ja sam zadovoljna, jer deca kad igraju, igraju kako znaju i umeju i to je njihov dan. I ja sam zadovoljna što oni imaju ovaj dan, što smo mogli da nađemo termin pa da imamo godišnji koncert dečjih grupa. Ne mogu da kažem da je to samo moj uspeh. Tu je uspeh i Katke Šašove koja mi je pomagala. Tu je uspeh i našeg društva koji su pomogli da se to ovako izvede, da se organizuje. I najviše bi se zahvalila roditeljima koji su stvarno spremili i zakusku posle ovog i decu su obukli i sve je bilo stvarno u najboljem redu. Tri dečije grupe neguju izvorno stvaralaštvo i slovačke pazovačke narodne igre, ali tu stasavaju i solo pevači kao što su Marija Bzovski i Anabela Stošić, kao i Andreja Opavski i Andrej Filko, koji su već u nedelju nastupili u Kovačici na festivalu Raspevani dragulji. Nisam imao uopšte tremu, ali nisam puno ni dugo ni vežba, ali barem malo sam se i potrudio. I dobro je bilo. Gosti iz Skuda jedinstva iz Šida koji su došli sa svojom jedinom dečijom grupom i Kuda mladost iz Nove Pazove sa dve najmlađe grupe doprinijeli su uspješnosti koncerta. Smatraju da saradnju između društava treba negovati. Smatram da treba da radimo na tome i ne samo ove mlađe grupice, nego i stariji ansambli. Mislim da je to nešto što smo već godinama gajili i od uvek smo igrali zajedno i mislim da je to nešto što treba da nastavimo na ovoj našoj teritoriji, opštine Stara Pazova. Ja sam Ljiljana Stikić, igrala se Delije i Moravac. Pa igrali smo i u Sava centru, a ovo mi je prvi put igramo ovdje. Koncert je završen zajedničkom pesmom svih učesnika na sceni, a ovim je programom Ružena Červenski obeležila 58 godina rada u folkloru.